znamenita raketa. Kraljev sin je trebalo da se oženi i bilo je opšte slavlje. Čekao je celu godinu na svoju mladu i najposle je ona stigla. Bila je to ruska princeza i celim putem iz Finske vozila se u sankama koje su vukle 4 irvasa. Sanke su bile u obliku velikog zlatnog labuda, a između labudovih krila ležala je princeza lično. Dug hermelinski kaput dosezao je čak do stopala. Na glavi je imala malu kapu sa srebrnim trakama i bila je bleda kao snežna palata u kojoj je živela. Bila je toliko bleda da su se ljudi čudili dok se vozila ulicama. "Izgleda kao bela ruža," uzvikivali su, a onda su je sa balkona obasipali cvećem. Princ je čekao na kapi i dvorca. Imao je sanjalačke, ljubičaste oči i kosu kao zlato. Kada ju je ugledao, klekao je na koleno i poljubio joj ruku. "Tvoja slika je bila divna," promrmljao je, "ali si mnogo lepša od svoje slike. Mala princeza porumene." "Malo pre je izgledala kao bela ruža," reče mladi paž svom susedu, "a sada je kao crvena ruža." Ceo dvor je bio očaran. Sledeća 3 dana svi su pevali "Bela ruža, crvena ruža, bela ruža." I kralj naredi da se pažu dodeli dvostruka plata. Pošto nije primio nikakvu platu, to mu nije mnogo koristilo, ali se smatralo velikom čašću i bilo je valjano objavljeno u dvorskom glasniku. Posle 3 dana proslavljeno je venčanje. Bila je to veličanstvena ceremonija. Mlada i mladoženja su, držeći se za ruke, hodali ispod baldahina od ljubičastog somota, ukrašenog sitnim biserima. Zatim je održana dvorska gozba, koja je trajala 5 sati. Princ i princeza sedeli su na vrhu u velikoj sali i pili iz čaša od čistog kristala. Samo oni koji se istinski vole mogu da piju iz te čaše, jer ako je dodirnu neverne usne, čaša postaje siva i zamagljena. "Sasvim je jasno da se vole," reče mali paž. "Jasno je kao kristal." I kralj mu udvostruči platu po drugi put. "Kakva čast," povikaše svi dvorjani. Posle gozbe trebalo je da se održi bal. Mlada i mladoženja trebalo je da zajedno odigraju ružin ples, a kralj je obećao da će svirati flautu. Svirao je jako loše, ali se niko nikada nije usudio da mu to kaže, jer je bio kralj. Zaista, znao je samo 2 melodije i nikada nije bio siguran u to koju svira. Ali to nije bilo važno, jer šta god uradio, svi su uzvikivali "Ljupko! Ljupko!" Poslednja tačka programa bio je veliki vatromet, baš u ponoć. Mala princeza nikada ranije nije videla vatromet, pa je kralj naredio da dvorski pirotehničar bude na poslu na dan njenog venčanja. "Kako izgleda vatromet?" upitala je princeza jednog jutra dok je šetala po terasi. "Izgleda kao polarna svetlost," reče kralj koji je uvek odgovarao na pitanja upućena drugima. "Samo mnogo prirodnije. Lično ga više volim nego zvezde, pošto uvek znaš kada će se pojaviti i isto je tako prekrasan kao moja muzika na flauti. Svakako ga moraš videti." I tako je u dnu kraljeve bašte postavljeno veliko postolje. I čim je dvorski pirotehničar sve postavio na svoje mesto, vatromet otpoče razgovor. "Svet je svakako jako lep," povika mala prskalica. "Pogledajte samo ove žute lale. O, ne bi mogle biti lepše čak i da su prave rakete. Srećna sam što sam doputovala. Putovanje izvanredno proširuje saznanja i otklanja sve predrasude. Kraljevska bašta nije svet ti glupa prskalice," reče velika rimska sveća. "Svet je nešto ogromno
i trebalo bi ti 3 dana da ga celog proputuješ. Svet je svakako mesto koje voliš. Uzviknu zamišljeni vatreni točak, koji je još od mladosti bio pričvršćen za staru drvenu kutiju i ponosio se svojim slomljenim srcem. Ali ljubav više nije u modi. Pesnici su je ubili. Toliko su pisali o tome da im više niko ne veruje, što me ne čudi. Prava ljubav pati, ona je tiha. Sećam se da sam jednom, ali to sada nije važno. Romantika pripada prošlosti. Budalaština, reče rimska sveća. Romantika nikada ne umire. Ona je kao mesec i zauvek živi. Naprimjer, mlada i mladoženja se jako vole. Jutro sam sve o njima čula od smeđeg kartonskog patrona koji je slučajno bio sa mnom u istoj fioci i saznala sam sve dvorske novosti. Ali vatreni točak odmahnu glavom. Romantika je mrtva. Romantika je mrtva. Romantika je mrtva, mrmljao je. Bio je od onih koji misle da ako mnogo puta ponove istu stvar, onda to na kraju postaje istina. Iznenada se začu oštar, suvi kašalj i svi pogledaše okolo. Dolazio je od jedne visoke ohole rakete koja je bila pričvršćena za jedan kraj dugačkog štapa. Uvek je kašljala da bi privukla pažnju pre nego što bi uputila neku primedbu. Kah, kah, reče i svi počeše da je slušaju osim točka koji je još uvek odmahivao glavom i mrmljao: romantika je mrtva. Mir, mir, povika petarda. Ona je bila mali političar i uvek je zauzimala istinsku ulogu u lokalnim izborima, pa je znala tačno koji parlamentarni izraz da upotrebi. Sasvim mrtva, prošaputa vatreni točak, pa zaspa. Čim se sve umirilo, raketa se nakašlja i treći put i poče. Pričala je sporo, jasnim glasom, kao da diktira svoje uspomene i uvek je preko ramena gledala u onoga kome priča. U stvari, imala je izvanredne manire. Kakva je sreća za kraljevog sina, primetila je, što se ženi baš onoga dana kada ja trebam da budem ispaljena. Zaista, da je to bilo ugovoreno ranije, ne bi bilo dobro za njega, ali prinčevi uvek imaju sreće. O Bože, reče mala prskalica, ja sam mislila sasvim suprotno i da mi treba da budemo ispaljeni u prinčevu čast. Možda je tako kada ste vi u pitanju, odgovori raketa. Zaista ne sumnjam da je tako, ali sa mnom je drugačije. Ja sam veoma znamenita raketa i potičem od jako uvaženih roditelja. Moja majka je u svoje vreme bila najčuveniji vatreni točak i bila je slavna zbog svog dražesnog plesa. Kada bi imala velike javne nastupe, 20 puta bi se okretala pre nego što bi se ugasila i pri svakom okretu izbacivala je u vazduh 7 ružičastih zvezda. U prečniku je imala više od 1 metra i bila je napravljena od najkvalitetnijeg baruta. Moj otac je bio raketa, kao i ja, francuskog porekla. Leteo je tako visoko da su se ljudi bojali da se nikada neće ponovo vratiti. Ipak se vraćao jer je bio plemenite naravi i pravio je najsavršeniji spust kao pljusak zlatne kiše. Novine su veoma laskavo pisale o njegovim predstavama. Zaista, dvorski glasnik ga je nazvao trijumfom pirotehničke umetnosti. Pirotehničke? Mislite, pirotehničke? Reče bengalski oganj. Znam da je pirotehnički, jer sam video da tako piše u mojoj kutiji. E, ja kažem pilotehnički, odgovori raketa ozbiljnim glasom. A bengalski oganj se osjetio tako poniženim da odma poče da plaši male prskalice kako bi pokazao da je još uvek persona od nekog značaja. Govorila sam, nastavi raketa. Govorila sam, o čemu sam ono govorila?
Govorili ste o sebi, odgovori rimska sveća. Naravno, znam da sam govorila o nečemu jako interesantnom kada sam bila tako grubo prekinuta. Mrzim neotesanost i nevaspitanje svake vrste, jer sam izuzetno osetljiva. Niko na celom svetu nije tako osetljiv kao ja, sigurna sam u to. Šta to znači osetljiv? Reče petarda rimskoj sveći. Onaj ko uvek stane nekome na nogu, jer sam ima žuljeve, odgovori rimska sveća tihim šapatom, a petarda zamalo neprasnu u smeh. Molim lepo, čemu se smejete? Upita raketa. Ja se ne smejem. Smejem se jer sam srećna, odgovori petarda. Taj razlog je veoma sebičan, reče raketa ljutito. Otkud vam pravo da budete srećni? Trebalo bi da mislite na ostale. U stvari, trebalo bi da razmišljate o meni. Ja uvek mislim o sebi i očekujem da svi drugi rade isto. To se zove razumevanje. To je jedna divna vrlina i ja je imam u velikoj meri. Pretpostavimo, na primjer, da mi se nešto desi večeras. Kakva bi to nesreća bila za svakoga? Princ i princeza nikada ponovo ne bi bili srećni. Bračni život bi im bio upropašćen. A što se tiče kralja, znam da to ne bi mogao preboleti. Zaista, kada počnem da razmišljam o značaju svog položaja, potresena sam skoro do suza. Ako želite drugima da pružite zadovoljstvo, uzviknu rimska sveća, bolje bi bilo da ostanete suvi. Svakako, uzviknu bengalski oganj, koji je sada bio bolje raspoložen. To je samo zdrav razum, baš zdrav razum, reče raketa uvređeno. Zaboravljate da sam veoma nesvakidašnja i znamenita. Svako može imati zdrav razum pod uslovom da nema mašte. Ali ja imam mašte, jer nikada ne razmišljam o stvarima onako kakve su one zaista. Uvek o njima mislim sasvim drugačije. A što se tiče toga da ostanem suva, ovde očigledno nema nikoga ko uopšte ume da ceni osetljivu prirodu. Na svu sreću, nije me briga. Jedina stvar koja me održava u životu je svest o velikoj slabosti svih drugih i to je osjećanje koje sam uvek negovala, ali niko od vas nema srca. Smejete se i veselite se kao da se princ i princeza nisu upravo venčali. Pa stvarno, uzviknu mali vatreni balon. A zašto da ne? To je najveseliji događaj. I kada se vinem u vazduh, nameravam da o tome pričam zvezdama. Vidjet ćete kako trepte kada im budem pričao o lepoj princezi. Ah, kakav običan pogled na život, reče raketa. Ali to sam i očekivala. Ničega nema u vama. Tako ste šuplji i prazni. Pa možda princ i princeza odu da žive u nekoj zemlji gdje postoji duboka reka i možda imaju jednog sina, malog plavokosog dečaka sa ljubičastim očima kao princ. I možda jednoga dana ode u šetnju sa dadiljom pa dadilja zaspi ispod velikog starog drveta i možda mali dečak upadne u duboku reku i udavi se. Kakva strašna nesreća! Jadni ljudi da izgube jedinog sina, to je zaista suviše strašno, nikada to neću preboleti. Ali oni nisu izgubili svog jedinog sina, reče rimska sveća. Nikakva nesreća ih nije zadesila. Nisam ni rekla da jeste, odgovori raketa. Rekla sam da može da se desi. Da su izgubili svog jedinog sina, ne bi imalo svrhe reći bilo šta o tome. Mrzim one koji plaču kada je prekasno, ali kada pomislim da bi mogli da izgube svog jedinca, svakako sam veoma pogođena. Sigurno jeste, povika bengalski oganj. U stvari, vi ste najizveštačenije biće koje sam ikada sreo. Vi ste najneotesanije biće koje sam ja ikada upoznala, reče raketa. I ne možete da razumete moje prijateljstvo prema princu. Zašto? Pa vi ga čak ni ne poznajete,
progunđa rimska sveća. Nikada nisam ni rekla da ga poznajem, odgovori raketa. Usuđujem se da kažem da kada bi ga poznavala, uopšte ne bih ni bila njegov prijatelj. Veoma je opasno poznavati svoje prijatelje. Bilo bi bolje da pazite da ostanete suvi, reče vatreni balon. To je važno. Ne sumnjam da je veoma važno za vas, odgovori raketa. Ali ja ću plakati ako tako odlučim. I zaista, briznu u plač. Suze su je potekle niz štap kao kiša i skoro je potopila dve bubice koje su baš mislile da naprave kuću i tražile lepo suvo mesto na kome bi živele. Mora da ima vrlo romantičnu prirodu, reče vatreni točak, jer plače kada uopšte nema nikakvog razloga, pa duboko uzdahnu i pomisli na drvenu kutiju. Ali rimska sveća i bengalski oganj behu veoma uvređeni i stalno su visokim glasom govorili: gluposti, gluposti! Bili su veoma praktični i kada god bi se protivili nečemu, nazivali su to glupošću. A onda je izašao mesec kao predivni srebrni štit. Zvezde su zasjale i zvuci muzike dopreše iz palate. Princ i princeza su započeli ples. Igrali su tako divno da su visoki beli ljiljani provirili unutra kroz prozor i posmatrali ih, a velike crvene buljke klimale glavama u ritmu. Onda izbi 10 sati, pa 11, pa 12. Na posljednji otkucaj u ponoć svi su izašli na terasu i kralj posla podvorskog pirotehničara. Neka vatromet počne, reče kralj. Dvorski pirotehničar se nakloni i odmaršira do dna bašte. Imao je 6 pomagača i svaki od njih nosio je upaljenu baklju na kraju dugačke motke. Bio je to svakako veličanstveni prizor. Šš, šš, išao je vatreni točak dok se okretao i okretao. Bum, bum, išla je rimska sveća. Onda su prskalice zaplesale, a bengalski oganj oko sebe sve oboji u crveno. Doviđenja! Uzviknu vatreni balon dok je uzletao ispuštajući malene plave iskre. Bang, bang! Odgovoriše petarde koje su jako uživale. Svi su bili uspešni osim znamenite rakete. Bila je tako mokra od plakanja da uopšte nije mogla da se ispali. Ono što je bilo najbolje u njoj bio je barut, ali je bio tako vlažan da je bio neupotrebljiv. Svi njeni siromašni rođaci, sa kojima nikada nije želela da razgovara osim podrugljivo, vinuli su se u nebo kao divni zlatni cvetovi sa plamenim krunicama. Ura! Ura! Uzvikivao je ceo dvor, a mala princeza smejala se od zadovoljstva. Pretpostavljam da me čuvaju za neku uzvišenu priliku, reče raketa. Nema sumnje da je u tome stvar, pa pogleda uobraženije nego ikada. Sljedećeg dana došli su radnici da urede baštu. Ovo je očigledno selidba, reče raketa. Primit ću ih sa odgovarajućim dostojanstvom. Pa podiže nos u vazduh i poče ozbiljno da se mršti kao da razmišlja o nečemu veoma važnom. Ali uopšte ne obratiše pažnju na nju sve dok nisu krenuli. Onda je opazi jedan od njih. Hej, povika. Kakva grozna raketa! I baci je preko zida u jarak. Grozna raketa! Grozna raketa! Reče dok se okretala kroz vazduh. Nemoguće! Grandiozna raketa, to je čovjek rekao. Grozna i grandiozna zvuče skoro isto, zaista često znače isto, pa pade u blato. Ovdje nije udobno, primetila je. Ali nema sumnje da je ovo neka moderna banja sa lekovitim blatom i poslali su me ovamo da povratim zdravlje. Nervi su mi baš propali i treba mi odmor. A onda jedan mali žabac sa očima sjajnim kao dragulji i pegavim kaputom dopliva do nje. Pridošlica, vidim, reče žaba. Pa najzad
ništa nije kao blato. Dajte mi jarak i kišu i ja sam sasvim srećan. Da li mislite da će biti vlage popodne? Svakako se tome nadam, ali je nebo sasvim plavo i bez oblaka. Kakva šteta! Kah, kah, reče raketa i poče da kašlje. Kakav divan glas imate, povika žabac. Zaista sličan je kreketanju, a to je naravno najmelodičniji zvuk na svetu. Večeras ćete čuti našu pevačku družinu. Sedimo u starom ribnjaku blizu kuće jednog seljaka i čim se mjesec pojavi, mi počinjemo. Tako je zanosno da svi leže budni i slušaju nas. Šta više, baš sam juče čuo seljakovu ženu da kaže svojoj majci da zbog nas ne može da sklopi oči po celu noć. Najprijatnije je kada otkrijete da ste toliko popularni. Kah, kah, reče raketa ljutito. Toliko joj je dodijalo da nije mogla da progovori. Zaista očaravajući glas, nastavi žabac. Nadam se da ćete doći do ribnjaka. Sada idem da potražim svoje kćeri. Imam 6 prelepih kćeri i tako se plašim da ih ne sretne štuka. To je pravo čudovište i ne bi oklevalo da ih smaže za doručak. Pa, doviđenja. Uživao sam u našem razgovoru, uveravam vas. Pravi razgovor, reče raketa. Sve vreme ste vi pričali, to nije razgovor. Neko mora da sluša, odgovori žabac. A ja volim da sam vodim ceo razgovor. To štedi vreme i sprečava rasprave. Ali ja volim rasprave, reče raketa. Nadam se da ne volite, reče žabac zadovoljan sobom. Rasprave su strašno proste, jer svi u visokom društvu imaju potpuno isto mišljenje. Doviđenja po drugi put, vidim svoje kćeri u daljini. Tako mali žabac otpliva. Vi ste baš stvorenje koje ide na živce, reče raketa. I veoma nevaspitano. Mrzim one koji samo govore o sebi, kao što vi to činite. To ja nazivam sebičnošću. A sebičnost je najodvratnija stvar. Naročito za nekoga ko je moje prirode, jer sam baš poznata kao osoba od razumevanja. U stvari, trebalo bi da vam služim za primjer. Ne biste mogli pronaći bolji uzor. Sada, kada vam se pruža prilika, bolje bi bilo da to iskoristite, jer ja se gotovo odmah vraćam na dvor. Omiljena sam na dvoru, zapravo princ i princeza su se juče venčali u moju čast. Naravno da vi ništa ne znate o tome, jer ste praznoglavac. Nema svrhe pričati sa njim, reče Vilin konjic koji je sedeo na vrhu jedne velike hrpe šaše. Ne služi baš ničemu jer je otišao. E pa time će on izgubiti, a ne ja, odgovori raketa. Neću prestati da pričam sa njim samo zato što ne obraća pažnju. Volim da slušam sebe dok pričam. To je jedno od mojih najvećih zadovoljstava. Često sama vodim dugačke razgovore i toliko sam pametna da ponekada ne razumem ni jednu reč od onoga što pričam. Onda bi svakako trebalo da predajete filozofiju, reče Vilin konjic, pa raširi svoja lepa nežna krila i vinu se u nebo. Kako je glupo od njega što nije ostao ovdje, reče raketa. Sigurna sam da nema često ovakvu priliku da obogati svoj um. Međutim, nije meni malo briga. Jednoga dana sigurno će morati da se ceni geniji kao što sam ja. I raketa utonu još dublje u blato. Posle nekog vremena velika bela patka dopliva do nje. Imala je žute nožice sa opnama. I smatrana je velikom lepoticom zbog svog geganja. Kva, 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 rekla je. Kako imate neobičan oblik. Smem li da vas upitam da li ste tako rođeni ili je to posljedica nekakvog nesrećnog slučaja? Očigledno je da ste uvek živeli na selu, odgovori raketa. Inače biste znali ko sam ja. Međutim, opraštam vam neznanje. Bilo bi nepravedno očekivati da i druga bića budu tako znamenita. Bićete svakako iznenađeni kada čujete da mogu da letim u nebo i siđem na zemlju kao pljusak zlatne kiše. Ja nemam o tome naročito visoko mišljenje, odgovori patka.
pošto ne vidim nikakve koristi od toga. Recimo, kada biste mogli da obrađujete njive kao vo, ili da vučete kola kao konj, ili da pazite na ovce kao pas čuvar, to bi bilo nešto. Drago moje stvorenje, povika raketa visokim glasom. Vidim da pripadate nižem staležu. Neko ko ima moj položaj nikada nije ni od kakve koristi. Mi imamo izvesno savršenstvo i to je više nego dovoljno. Lično, nemam nikakvo razumevanje za bilo koju vrstu posla, barem ne za one koje vi izgleda preporučujete. Zaista, uvek sam mislila da je težak posao samo pribežište za one koji nemaju šta da rade. Dobro, dobro, reče Patka, koja je bila vrlo miroljubiva i nikada se ni sa kim nije svađala. Svako ima drugačiji ukus. U svakom slučaju, nadam se da ćete se nastaniti ovde. O gospode, ne, ciknu raketa. Ja sam samo posetilac, veoma uvaženi posetilac. U stvari, ovo mesto mi je dosadno. Nema ni društva, niti samoće. Zapravo, ovo je u suštini Selendra. Verovatno ću se ponovo vratiti na drvo, jer sam predodređena da napravim senzaciju u svetu. I sama sam razmišljala da se jednom uključim u javni život, primeti Patka. Ima toliko stvari koje treba preurediti. Zaista, predsedavala sam na jednom sastanku pre nekog vremena i doneli smo odluke kojima smo osudili sve ono što nam se ne dopada. Međutim, izgleda da nije imalo mnogo efekta. Sada idem da se bavim svojim domaćim poslovima i da brinem o svojoj porodici. Ja sam stvorena za javni život, reče raketa. Kao i svi moji rođaci, čak i oni najskromniji. Gde god se mi pojavimo, izazivamo veliku pažnju. Ja se u stvari još nisam pojavila lično, ali kada to budem učinila, bit će veličanstven prizor. A što se tiče domaćih poslova, od njih se sigurno brzo stari i odvlače pažnju od uvaženih stvari. Ah, kako su lepe uvažene stvari u životu, reče Patka. To me je podsjetilo da sam baš gladna i otplivan iz potok ponavljajući kva, kva, kva. Vratite se! Vratite se! Vrisnula je raketa. Imam puno da vam pričam. Ali Patka ne obrati pažnju na nju. Baš mi je drago da je otišla, reče raketa sebi. Očigledno ima malograđanski um. I utonu još dublje u blato. Poče da razmišlja o samoći genija, kad iznenada naiđoše dva mala dečaka u belim odelima sa čajnikom i malo pruća. Ovo mora da je neka delegacija, reče raketa i pokuša da izgleda veoma dostojanstveno. Hej, povika jedan od dečaka. Pogledaj ovaj stari štap. Pitam se kako je stigao ovamo. Pa izvadi raketu iz jarka. Stari štap, reče raketa. Nemoguće. Zlatni štap, to je rekao. Zlatni štap, to je kompliment. U stvari, pogrešno je pomislio za mene da sam jedna od dvorskih dostojanstvenika. Hajde da ga stavimo u vatru, reče drugi dečak. Pomoći će nam da proključa čajnik. Tako su naslagali pruće, stavili raketu na vrh i založili vatru. Ovo je veličanstveno, kriknu raketa. Oni će me ispaliti po danu, pa će svako moći da me vidi. Idemo da odspavamo malo, rekoše. A kada se probudimo, čajnik će proključati. Pa legoše na travu i zatvoriše oči. Raketa je bila veoma vlažna, tako da joj je bilo potrebno mnogo vremena da se upali. Najzad je ipak zahvati vatra. Sada krećem, povika pa se ukoči i ispravi. Znam da ću otići mnogo dalje od zvezda, više od meseca i više od sunca, zapravo otići ću tako visoko da... I polete pravo u nebo. Divno!
uzvikivala je: "Ovako ću zauvek putovati, kako sam uspešna!" Ali je niko nije video. Onda poče da je obuzima neko čudno zujanje. "Sada ću eksplodirati!" kriknu. "Upaliću vatru u celom svetu i napraviti takvu buku da niko više neće ni o čemu drugome pričati čitavu godinu." I zaista eksplodirala je. Bang! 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 Oglasi se barut. U to nije bilo sumnje, ali je niko nije čuo, pa čak ni dvojca dečaka koji su čvrsto spavali. Sve što je ostalo od nje bio je jedan štap. Pao je na leđa guske koja je šetala pored Jarka. "Gospode Bože," uzviknu guska. Počinju da padaju štapovi sa neba, pa pojuri u vodu. "Znala sam da ću izazvati senzaciju." Prošaputa raketa i izdahnu.